Otvaranju Kancelarije Jedinstvene Srbije u Pirotu prisustvovali su članovi i simpatizeri ove stranke. Pravci delovanja naše stranke za Pirot su isti takvi kao što je i delovanje stranke u Jagodini. Znači, mi ne želimo ništa da izmišljamo, želimo da radimo isto tako kao što radi naš predsednik u Jagodini i da sprovodimo njegovu politiku ovde kod nas na lokalu. Politika koja se odnosi na to da uopšte ljudi žive bolje generalno. To znači da mladi mogu da se žene i da se devojke udaju, da imaju osiguranu egzistenciju, da seljaci ostaju da žive u selu, a ne da dolaze u grad, jer nema života ako nema sela. Da bi čovek ostao u selu, on mora da ima osnovne uslove. Znači, prvo mora da ima put, mora da ima prevoz, mora da zna kad posadi kom će da proda i za koliko će da proda. A drugo, mora da ima i osiguranu zdravstvenu njegu i mesto gde će da se okupljaju ti ljudi, jer čovek je na kraju društveno biće. Izvesno je učešće stranke i na predstojećim lokalnim izborima. U Pirotu na izbore izlaze samostalno, kaže Cvetković. Naravno da ćemo da učestvujemo na izborima i za sad kako stoje stvari idemo samostalno. S tim da generalna stranka ide u koaliciji sa SPS-om, ali na lokalu su dozvoljene odstupanja od generalne njihovog stava, jer svaki lokal je priča za sebe. Jedinstvena Srbija u Pirotu trenutno ima 300 članova, kaže Cvetković, i dodaje da se nada da će taj broj biti nekoliko puta veći u budućnosti.